I u nastavku naših aktivnosti na donacijama mogu da najavim da ćemo od početkom sledeće nedelje krenuti jedan veliki karavan kamiona u 20 lokalnih samouprava koje su iz grupe tih devastiranih, odnosno manje razvijenih. Dakle, mi smo zajedno s našim članovima, Apatinskom pivarom, Marbom, MK grupom, Bambijem, Atlantic grupom i zajedno s Mlekarom Šabac obezbedili smo pakete prehrambene, 37 tona hrane za 10.000 domaćinstava, dakle u 20 opština, kao što sam pomenuo. Želimo da im pomognemo i oni imaju potrebe da u hrani za te ugrožene kategorije, tako da ćemo početka sledeće nedelje krenuti u distribuciju i evo pozivamo i druge kompanije koje su i organizacije koje su spremne da doniraju, da nam se pridruže, da nastavimo tu akciju, jer mislimo da je vrlo vredna, da je to vrlo vredna pomoć i takođe uskoro očekujemo i sa Nemačkom razvojnom saradnjom GIZ-om da obavimo jednu isto važnu donaciju, a to je nabavka zaštitne opreme medicinske za 15 lokalnih samouprava koje imaju velike potrebe za tim. Koliko znam, Dimitrovgrad, Bela Palanka i Babušnica su na tom spisku gradova. Tako je, u tom kraju vašem, dakle Babušnica, Bela Palanka, Dimitrovgrad, Bosilegrad, Gadžin Han, Lebane, dakle imamo tu Vladičin Han, tako da imamo i dosta opština sa tog nekog, iz tog nekog jugoistočnog, južnog dela i eto njima je dakle, potrebna pomoć. Naravno imamo tu i opštine iz Vojvodine nekoliko i takođe iz zapadne Srbije, tako da ići će podrška u sve delove zemlje.